Ovdje na Žunkeri je haos, ljudi, sve je puno kamiona, lep je dan, ali ne radi carina i sve ostalo, znači ne mogu da istovarim danas nikako, tek sutra, ali sam se dogurao kroz Francusku, nekih 300 km, malo je brat vozio za Halloween kroz Francusku. Čekam sutra tamo da napravim 24-ku, a za to vreme idem do restorana da proslavim, šta, 30k, braćo moja. Hvala vam puno svima. Toliko je podrške, toliko dobrih ljudi, toliko mi dajete snagu da izguram sve što je preda mnom. Da ne mogu da vam opišem i zato se trudim maksimalno da budem konstantan i da imate šta da gledate. Hvala još jednom, braćo, puno, a sad nastavljamo video, idemo u restoran da vidimo šta se dešava, zovemo Boki, a možda je tu. Samo da zaključamo ovdje. Idemo da vidimo da li je tu Ružna možda. Ružna! Pogledajte šta je kamiona, krca to sve. Idemo na jedan kapućina jutar. Poludeću više svojim internetom, pošto ga nisam uplaćivao dva meseca, jedno sam prošli put kad sam platio 20 eura, on mi pojao sve te pare, a nije mi platio internet. I evo sad ću da oplatim još, međutim gore onaj kafić radi, ali nema, nemaju tu dopunu, a ovde dole u gradu ne radi ništa. Moram da izeditujem sad video da ga ubacim za večeras. Jaka priča. Završio sam carinu, idemo na istovar. Pa ćemo da vidimo da će biti neki povrat odmah, ako ne sutra petak tovarit i batit se da će ovo. Stao sam ispred firme, čekam ujutru 8 sati, tovarim, nadam se, brzoj carini i da gasiram nazad. Dosta im samo malo se luftira. Sad se vi pitate šta ja radim ovde. Ne znam ni ja, majke mi da vam kažem. Nešto me je poteralo, ljudi moji, jutro su 8, sam ušao u firmu, čekao do 3 popodne da mi na kraju rekli utovar je tek za ponedeljak. Ja imam nalog za današnji dan, ali jednostavno mi nije jasno šta se dešava. Bilo je danas mnogo kamiona u toj firmi, možda imaju neki od njih prednost, jaču neku priču i to je to. Sve u svemu, do ponedeljka moram da budem ovde, ja sam se premestio prema Saragosi, jedno 10 km s leve strane ima plaćeni parking i nije skup, 10 eura, a lep je skroz, ništa mu ne fali, imam tuš, imam da pojedem, imam WC što mi najbitnije. Drugi, ne vreme se sprema, ostavio sam ga malo da radi, 15-20 minuta dok se istuširam, imam rezervni ključ. Izgleda će neko nevreme, u sred pustare sam, duva po ceo dan, ali dobro, ajde, guram nekako. Jedina dobra stvar je što će, što večeras ima MMA event, onaj u Beogradu, FNC, pa ćemo da gledamo malo. Nije loša priča, sad kad završim i uzmem one njihove mastinke, čips, ladne, one korone i jako MMA. Pa
Parking je top, ljudi, kad se prođe Zuera, posle 10 km s leve strane, vidjet ćete s autoputa, prazan je, evo subota, top priča. Idemo jako. Napolju se sprema ozbiljna oluja, zato sam opalio ove basto, sada počelo da duva, hladno je već. Uzeo sam kokice, jednu koronu i dva neka pića koja imaju u sebi, mislim pivo je u pitanju i tekila kao. Sad ću vam to da probam jedno dok. Odmah da vam kažem iz prve ruke, uzeo sam maslinke, jedne, juče sam jeo na prekjuče, kada je bilo. Oh yeah, bam. Na Hunkeri sam jeo vrhunske maslinke, nadam se da su to te. Ajde, živali. Ujebote, jako mnogo. Sranje. Jako mnogo ljudi u Rokaću se večeras. Slatkasto, baš onako i kiselo, jak neki ukus, brate, slatki, znači, užas. Sad upalio sam laptop da se kupi pay-per-view. 5,5 eura mislim da je. Tako da sam prevar. A napolju uragan, bukvalno se pripada. Slušajte sad ovo, imam jednu pesmu za vas. Pošto znam da si alkoholičar i da mnogo voliš viski, odlučio sam da izvadim mozak, da ga oblikujem u kocku leda i da ga ubacim sebi u viski, pošto neće da zvodim. Nagredaj se kuć, samo markadu po slaktu mi sklinča pravu brat. Old school, krasher, panišer, dolazi po dub. Mnje sve zdrobljene su stavljene u kut. Meča tvoja ide kukras na stup. Kolima da te skroz demoliram. Nije do mene što si u stvarnosti da se samo foliram. Zahvaljujući mom bratu Mišku sa kanala Vozi Miško, imam ovaj inverter i sad koristim laptop. Pošto nisam imao punjač, žurio sam na turu. Treba da ga poručim i kaže meni Miško daću ti ja ovaj inverter i dao mi da se služi neko vreme, tako da hvala ti puno brate moj. Zapratite kanal Vozi Miško, to je ozbiljan bratić. E sad što se tiče karda, da vidimo, znači Nikola Joksević protiv Savo Lazića. Ne znam, dosta gotivim Savo Lazića, tako da navijam za njega, iako je favorit ovaj Nikola Joksević. Francisco Barrio protiv Vase Bakočevića. Navijam za Vasu, ali bit će čupavo. Treći meč, Marko Bojković za Mareta, navijam protiv ovog Brazilca, naravno Ivica Trušček i Jovan Marjanović. Ja mislim da će tu da bude baš klanje, ozbiljno. Sve u svemu jako dobar kard i jedva čekam da počne, čekam da imamo kako ide ovo, prvi put kupujem. Buy now. Login. Moram preko maila. Oj, ma Marina! Well, you can hear the support from what can only be described as a hugely partisan crowd. Marina Spasić. Idemo, Marina Spasić. Samo jako. I don't think bake. Marina ovo dobija bez većih problema. Pogledajte kretnju, zauzela centar ringa i lagana je skroz. Ovo je uspaničena, italijanka ova. Gle sad ovo, zapamljite šta sam rekao, znači Marina će da je nakautira kraj prve runde, početkom druge. Evo je, neboljica. Ajmo sad, jedan u stomak, cap, cap. To. To. Ne na pod, nikako na pod. Bravo, odlično. Odlično, gotovo, kraj. Sviraj kraj.
as she throws in those shots. Finds Kroj! Is there intelligent defense? Bake has to turn. Da li je moguće da se izvukla ova je tvrda Italijanka? Joj, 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 joj. Bravo, Kaća. Bravo. Bravo, Lutko. Bravo. Bravo, to je to. Aleksandar! Prepuna. Najjača glava, najjača. Ovo je dobar meč. Jovan Marjanović protiv Ivice Truščeka! Stari Vuk. Tu je Gorana. Kreće požar. Znači sledeći meč je Laso Bakočević. Ovaj... Ivica Vacera Trušček! Mnogo je viši i mnogo duže ruke ima Joca Marjanović. Pogledajte ovo. Jedino da ga uhvati ovaj Trušček. Dole na pod da ga baci i... Inače, pogledaj ovo. Ujeba, ovo mu baca kikove, ozbiljne kikove mu baca, mnogo je viši, mnogo ima duže ruke, jedina je šansa Ivici da ga uhvati dole na pod da ga baci. Samo respekt, samo sport, samo jako, samo vatra. Bravo momčinko, bravo. E, sad si ti, Brazilac, došao na red. Sad će Mare da ti izobjašnjava neke stvari. Gasimo svetlo kao u bioskopu. Bajkavić! Da pogineš, oba predaj se. To stvori Ahile, ne stvori ni jedan kuk, kuka se taniše, dolazi po duk. Ajmo, momčino, ajmo, jako, volim ovog dečka, zašto uleću u vatu, zato što kaže ono što misli, zato što ide na sve ili ništa, jer ovo, ako bude ništa, on će se nosi s tim, ako bude sve, opet će on da se nosi s tim i to je to. Jednostavno, momak ima ono stvar, ide pun gas. Ne pita nikog ni za šta, znači ne pita nikog ni za šta, to je to. Prosto ko pasuda. Ne traži dozvolu od nikoga, nego uveće polomim glave i ode kući. Kako je zajeban, brate, znači pogledaj ovo, posle 2 minuta, svaka ti čast, dečko, svaka ti čast, dože ti si dečko ubica na mrtvo. Kako je agresivan, kako je spreman, kako je jak, kako je moćan, znači ustro ga je bukvalno za minut, ja ne mogu da verujem, raskovario ga celo, ovaj Brazilac je iskusni, ja mnogo više mečeva. Svaka mu čast, i njemu Icku ovom treneru, znači svaka vam čast. Ajmo Vaske! Najjača glava, najjača. Odmah, pritisak. Nemoj odmah u žicu da ga bacaš, nemoj, ajde malo pesničenje, ajde. Ujeda ga. Evo, sad je uzdrman, sad, čep. Čep! Čep! To! Jo! Nemoj, brate, odmah u žicu, burazeru, da li je moguće, pa nisam došao da gledam jebote. Judo je. I ništa, ljudi, to je bilo to za večeras. Savo je izgubio gušenjem u drugoj rundi. Svakako razlika u godinama, Joksović je momak spreman, 12-1 ima, sad 13-1, svaka mu čast. Generalno, MMA je jako surov sport i treba poštovati svakog ko uđe u taj ring, u oktagon kako god, ali event koji event je bio ok, od 1 do 10 neka sedmica, osmica. Žao mi je što je Vasu izgubio, ovako je glupo da bude neka trilogija. Tako da, sve u svemu, ovi momci svi sa Balkana što su se takmičili, treba da se drže zajedno, da treniraju i da u najvećim organizacijama budu pri vrhu, kao što je Aca Rakić, kao što je nekad bio Mirko Filipović, kao što je Soldić, Bojan Veličković sad ima uskoro finale u oktagonu,
Uroš Medić u UFC-u, Duško je isto u UFC-u. Tako da, jako zanimljiv sport, težak i ne treba nikad suditi drugima, treba pratiti, treba bodriti koliko je to moguće i uživati. Ništa, to je to za ovaj video. Idem da spavam. Malo sam se zabavio, ubio vreme. Ali... I to je to, vatra, braćo.